Na studiju B uveliko smo u priči ovde Jelena Mila, ja uvek volim da kažem Jelena Ivanišević, naša glumica iz Švedske sada. Dobro jutro, hvala što si tu, sreća Nova godina. Hvala, takođe. Je li Ivanišević ili Mila ili šta je zvanično? Šta stoji u pasošu u stvari? A šta stoji na sve? U pasošu stoji Jelena Ivanišević Paunović, jel? A ovako kao umetničko ime Jelena Mila. Kako je došlo do toga da bude baš Mila? To je jednostavno... Mila, pa ja sam dugo tražila neko rešenje, jer radići u Dramatinu, bila sam Jelena Ivanišević Paunović, a tamo su bile Nina Feks, Lena Endre, prosto kratka imena. Neka i onda je moje kad je došlo, prosto rediteljka kad sam radila u Dramatinu nije mogla da izgovori moje ime i onda sam smišljala šta da radim. Mislila sam jedno vreme da ja skratim nešto, Iva Pau ili tako nešto i onda mi je to bilo poluružno. Poluružno, dobro rečeno. I onda sam došla do zapravo imena, pošto sam imam dva dečaka, nekako svaki put kad je bila ta trudnoća, mislila sam, ako bude devojčica, bit će Mila. Mila, Mila. I sam rekla, pa zašto ja sebi ne bi? Što ne bi, da. I tako je ostala Jelena Mila. Tu vrlo blizu i ne tako teško za izgovor jeste ime Mileve Marić Einstein. Zato sam i pitala šta je tu Milo, da, u stvari. Da li su te srpske žene stvarno toliko Mile ili je to samo do reči? Da, pa dobro, to su lepa imena, Milena, Mileva. Da, i lake su negde za izgovor. Međutim, nije ni malo bila laka sudbina Mileve Marić Einstein. Od srca preporučujem, ako ikad uhvatite na nacionalnoj geografiji seriju Genije posvećenu Albertu Einsteinu, da je odgledate, jer to je jedini medij, jedina priča, jedino što zaista otkriva pravu stranu i mučeništvo Mileve Marić Einstein, njeno zapostavljanje i maltretiranje od strane nesumnjivog genija. Kako si ti otkrila Milevu Marić Einstein? I napravila o njoj predstavu na švedskom? Jeste, pa evo ovako, od maja ove godine igrali smo jedno 5-6 puta na švedskom jeziku Milevu Marić Einstein, o kojoj nam nekako onako desilo se da je dobro, i ja to po nekom čudnom osjećaju onda se neke stvari otvore. Znate, za Nobelovu nagradu da ove godine nije dodeljena za literaturu, da je skandal na akademiji švedskoj, da je prosto svake godine se postoji pitanje zašto toliko malo žena, autora, odnosno naučnika postoji. Tako da sam ja zapravo želela da skrenem pažnju na naučnika našeg porekla. Cijela moja priča umetnička i stvaralačka ima korene ovde preko carice Jelene, žena dobrovoljaca. Milevu Marić Einstein sam ja zapravo počela prvu da radim. 2007. ili 2008. bila je neka godišnjica njihova, ja se sad ne sećam da li je rođenje Einsteina ili tako nešto. I onda je tu krenula ta neka prva inicijativa da se radi Mileva Marić Einstein. Međutim, došla je carica Jelena, je preuzela vođstvo i prosto prvi svetski rat priča o tome i onda sam se vratila praktično Milevi. U ostalom dobila sam podršku i grada Štokolma da uradim tu pozorišnu predstavu i eto, tako se desilo to u maju. Ove godine smo ju uradili, odnosno sada već prošle godine. Zašto je važno? Važno je kao žena naučnik. Važno je da i žena naučnica ima pravo neke vrste odabira. Razumete? Prvo smo opisali vreme u kojem je nastajala kao naučnik, znači vreme u kojem nisu postojali univerziteti za žene, vreme u kojem žene su imali jako ograničeno i kretanje i u svakom smislu te prirodne nauke praktično nisu postojale. Ona je bila vrhunski matematičar u regionu, aj tako da nazovem, pošto je bila Vojvodina, bila je čak u Zagrebu u gimnaziji i onda je Cirih bila zapravo jedini univerzitet, jedini ovaj fakultet koji je primao tada žene. Nije bio fakultet, to je bila zapravo više škola, Politehnikum, koja je kasnije postala Eingenossische Technische Hochschule, znači visoka škola, odnosno univerzitet. Sreće Alberta Einsteina, koji je bio loš đak i nije bio dobar matematičar, to je sasvim izvesno. I ono što mene ponekad poražava, to je naše tumačenje odavde, srela sam divnu ženu naučnika naše, koja kaže, pa da nije bilo Alberta, ne bi bilo Mileve. Ili obrnuto. Da, a ona kaže, kako možeš samo priču o Milevi bez Einsteina? Pošto sam se ja fokusirala na njenoj priči. Znači, zanimala me žena, žena u nauci toga vremena, žena uspešna u nauci toga vremena, to što je muž bio takav kakav je bio, ti si ga nazvala genije, ja bi postavila veliki znak pitanja pored njegove genijalnosti. Zaista mislim da nije bilo njen, ne bi bilo ništa ni od Einsteina, jer ta osnova koju su 1905. godine napravili kao godina čuda jeste, tih pet teorija i Brownovo i elektromagnetika i svašta, mislim, pet
odlučujućih momenta za tu godinu su zapravo bili osnova da on zapravo krene sa te nulte tačke zajedno i sa njom. Međutim, on je umeđu vremenu i doktorirao baš na tim nalazima koje su imali, da bi posle toga on nastavio svoju karijeru, a ona ostala sa drugim detetom, pošto je prvo dete Lizerel praktično nestala, devojčica rođena vanbračno i tako dalje. Da, o njoj ništa ne znamo, da. Izgleda da je usvojena, mada smo ostavili tu teoriju celu onako otvorenu. Drugo dete se rađa 904. Treće dete se rađa 910. godine, znači ona ostaje sa decom. Onda gde je ona apsolutni genije, pored toga što je bila naučnik, vrhunski, pre svega matematičar, a onda i žena koja je bila posvećena svojom mužu i porodici, jeste da ona ostavlja svoju nauku i ostaje privržena toj deci. E sad moram samo se izvinim, nas i tehnika sad izdala kompjuter i nisu pouzdani. Mileva bi to mnogo bolje uradila, pa ćemo mi pokazivati ovako sa tableta isječak iz serije, odnosno iz predstave Mileva Marić Einstein. 6 minuta traju ovi kadrovi. Ko ti je partner na sceni? Emil, došla sam do našeg dečka koji je gore, Emil Hermansson. On je zapravo neka vizija Alberta Einsteina i ona je tu bila, zapravo to je priča o njoj. To je na neki način monodrama, međutim monodrama u kojoj ona je sanja i tog svog muža i prosto se bavi njime, u smislu čitaju svoje pisma. Zapravo cela priča toga jeste da ona ima da se ona koncentrisala, zapravo cela drama se odnosi na njihovu ljubavni odnos, jer ona je cijelo života njega voljela. Previše izgubila baveći se ljubavlju prema njemu, a manje, nažalost, svojom. Znate li zašto? Ja ne mislim da je ona tu izgubila bilo šta. Ona je volela toga čoveka. Mi znamo da je ljubav u tom smislu bezuslovna, tako da to što je bio on, što je ostavio, ona je za vreme oba svetska rata birovela zapravo u Cirihu. Znači, bila je i za vreme Prvog svetskog rata, zato je pominjem u filmu kao čeličnu ratnicu, na jednom drugom polju, polju nauke, i za vreme Drugog svetskog rata, gde su Jevreji imali veliki problem, ona je zapravo ostala u Cirihu sa dvoje dece kao samohrana majka i tako dalje. Evo slika u punoj rezoluciji. Aleluja, dobro je. Rešili smo. Hvala Mileva. Tako da, da, to je taj odnos. Koliko je Mileva Marić Einstein poznata Šveđanima? Dakle, podrazumeva se potpuno da tvoje predstave neće gledati neka prosečna ili publika koja traži laku zabavu. To mora da gleda prosvećena, intelektualno malo izdignuta publika od proseka. Da li znaju za Milevu uopšte ili je gledaju kao neku ludu ženu koja je pravila probleme Einsteinu? Znate šta, prva osnova od koje sam krenula, to je naše tumačenje Mileve Marić Einstein. Znači, naši veliki autori ovde koji su pravili i filmove i svemu tome, nju su gledali kao žrtvu, paćenicu, mučenicu i tako dalje. To je nešto što ona zapravo nije. Ona što je podnela veliku žrtvu i svoga braka i svoje dece i poslednjeg deteta koja je imala šizofreniju, ona je žena, kako da vam kažem, velika žrtvu je podnela zbog te svoje ljubavi. Moja drama je drama o ljubavi prema svom čoveku koji je bio Albert Einstein. On je bio, to, kako da vam kažem, to zemlja ne može da nosi. Prosto tako. Težak. Užasno. Znači, ona je 914. godine dobila ultimatum, 13. zapravo, kad on prelazi u Berlin, dobila ultimatum da ne prilazi njihovom radnom stolu, da joj bude sve sređeno, upakovano, da opeglano, da može da ga prati ako on to želi, da bude u sobi ako on to želi. Znači, jedna žena mora to da prođe. Posle toga ide nekakav raskid njihovog odnosa gde ona se odlazi u Cirih sa decom kao separacija, ne razvod, nego odvajanje, da bi na kraju to izašlo u jedan razvod braka 1918-1919. godine. Pritom, kažem vam, Prvi svetski rat samohrana majka, Drugi svetski rat samohrana majka sa šizofrenim detetom Edwardom. Da li ona je doživotno ostala u vezi sa Albertom? Iako je uzeo svoju rođaku stariju, iako je otišao u Ameriku, nije se javio, iako je uzeo Hansa Alberta, zdravo dete sa sobom, iako dobio Nobelovu nagradu i celu Nobelovu nagradu daje njoj. Da li me razumete? To je jedan odnos koji ne može tek tako jednostrano kao, eto, ona je žrtva i nije bila ništa. To traje, dakle, i nije. To je traje odnos, traje i traje kroz ljubav. I moja je zapravo ona jedna lepa,
zapravo ona nije bila ružna žena. Ne. Pritom je prislikaju kao čopavu. Ona nije bila čopava. Ona imala problem sa kukovima, ali ona nigde nije imala štap, nije mogla da se kreće. Znači, žena je imala samo problem sa kukovima, bol u kukovima. Pa dajte, daj, damo da... Da, predstavljamo je stalno. Mi je ovde predstavljamo kao neku osobu. Ružna čopava jadnica. Ne. Ona je zaljubljena žena, jedne sasvim solidne lepote, previše našeg duha i majčinskog odnosa prema porodici. I to je sad interesantno. Recimo, National Geographic je nju predstavio u toj briljantnoj, za nas briljantnoj seriji kao jednu vrlo samosvesnu, jaku ženu, kao čak vrlo... kako bismo to sad rekli, nepokolebljivu Srpkinju, jer ona je držala ozbiljne govore na večerama sa ljudima koji su bili vrlo uticajni u to vremenu, uvek sa Gavrilom Principom, kada bi oni rekli vi ste ubili, a ona je rekla ne, čekajte, vi ste okupirali. Da, da. To se desilo na našoj zemlji, u našem dvorištu. Ono zdravorazumski potpuno pristup. Žena je bila izuzetna. Jel se išta desilo od predstave u Švedskoj? Jel iko prišao i pitao, čekajte, ko je ta Mileva, šta znamo o njoj? Slušajte, mi još nismo napravili veliku promociju te predstave, koliko bih ja volela. To čekamo i ja ono što mislim, kao što sam uradila sa Čeličnim ratnicama, tako će priča njena pozorišna izaći u film. Ja već krećem i sedam i radim scenariju na švedskom jeziku. Sjajno. Zašto? Zato što Šveđani su zaprepašćeni činjenicama koji čuju tu. Taj memorandum, znači Šveđanke ne mogu da podnesu, razumete, gde se on daje njoj ultimatum kako da se ponaša i šta da radi. Znači, gde ona ne može da, da, to nam je iz programa praktično slika. Da. Pazite, da li je to ružna žena? Ma ne, sam bilo to da nema filera, šminke, frizera. I pritom on kad stane pored nje, ona je totalna lepotica. Znači, ona je žena lepog izgleda, ona je žena iz naših krajeva, ona je žena samohrana majka. Marija Kiri, koju znamo kao vrhunsku umetnicu, vrhunsku naučnicu, obožavala je Milevu Marić Einštajn. Znamo za to, da. Baš zbog odluke da se umesto karijeri, pošto je ona svoj život posvetila karijeri i prošla kako je prošla, kao naučnik, da se da porodici. Da se preda porodici. To je zaista velika odluka i molim pravo da žena iz ovih krajeva kao vrhunska naučnica bez mogućnosti da dobije doktorski rad, jer je dobio jedan član porodice koji je Einstein, posveti porodici svoje dece i do kraja života ostane sa šizofrenim detetom. Potpuno druga priča sad. Ti sada živiš u zemlji, ja sam malo ti, malo vi. Privatno mi smo bile na ti, ali je sad kao, ajde, to je šizofrena situacija sad u stvari za voditelja i gosta. Dakle, živiš u Švedskoj dosta dugo i ti ne kriješ i ne stidiš se svog porekla i deca, naravno, svi imate i srpske imena i slavite slavu i sve ostalo. I kako je sad to živjeti u zemlji u kojoj je tako jak jedan odijum prema nama decenijama, a onda otići i izgovoriti molitvu u Gračanici. Sad ćemo da vidimo molitvu u Gračanici u stvari. To je vrlo čudno. Švedska ima svoj kontingent tamo, jedna od prvih zemalja koja u onoj prvoj turi priznala nezavisnost Kosova, albanskog Kosova. Šta je sada, gde je tu tvoje mesto u stvari? I pričaš li o tome otvoreno? Znači, ja sam rođena u Beogradu, moji su svi iz Crne Gore, ali stradanje i Republike Srpske u jednom smislu, a sada mislim i stradanje Kosova. Ja sam Kosovo skoro otkrila, na žalost ili na radost, ja ne znam kako to da nazovem. Ja nisam bila nikada na Kosovu, bila sam zbog toga jako tužna. Moj drug, sada iguman manastira Draganac, Ilarion, inače Rasim Lupulović, koji je klasa moga profesora generacije Izak, s kojim sam radila u Sava centru, on me je pozvao kad je bilo osvećenje hrama u Baru, kaže, Jelena, dođi na Kosovo. Ja kažem, važi, ali u momentu razmišljam, Bože, deću. Mislim, niti znam kako se ode, znam da je rat, znam da je sve, stradaju ljudi i tako dalje. Međutim, desi mi se ovog prošle zime, dođu neke Nišlije, hoće saradnju i kulturnu i privrednu, i ja kažem, doći ću do Niša ako me spustite na Kosovo. I zaista to urade, mislim da je bio 27. decembar, da ne kažem pre godinu dana. Svratim do Draganca i kažem, evo, oče Ilarione, ja sam stigla, otkud ti, evo, doveli su me ljudi, hoću da vidim gde smo, samo da znam gde da dođem sledeći put. Kaže, evo, dođeš do Gnjilana, onda si kod nas, a onda ćemo napraviti dalje putovanje. I u maju ove godine igrala sam Caricu Jelenu u Nišu prvi put, ali ja se nadam da neće zadnje biti, iako je bio Milanski edikt i tako dalje. I onda ih zamolim da me spuste opet na Kosovo i dođem do Raniluga, tu odigram predstavu, u Gračanici odigram predstavu, stignem do Dečana
I sa Mati Stefanidom sam se družila, naravno sa vladikom Teodosijem. Nisam znala da je njemu zapravo vladičanski dvor ili mesto gde boravi Gračanica. Yes. Ja sam samo bila u tom ženskom manastiru. Naravno, Gračanica onako me... Znači, pričali su o Gračanici, ja sam čekala Dečane i fresku sa Isusom i mačem. To je onako, ako je hrišćanstvo tu, onda mi je ta freska, kako da vam kažem, sve to o čemu govorimo. Taj mač koji je zapravo protiv greha, protiv svega nečega. I onda sam zapravo došla do jednog nekog mog novog saznanja. Prvo, stradanje na Kosovu nije tako kako ga mediji prikazuju. Veliko je. Ali bojim se da ponekad previše se maše zastavama koje zapravo ne postoje. Pa dođe do toga da kao nema tamo života i nema gotovo je ništa, sve i predajmo se. Gotovo je, mi smo i onda prikažu tako da stradaju, maltretiraju ljude, a to je zapravo jedan moment koji zapravo mediji zabeleže. Koji oni prevaziđu sami, jeste. Da. Njima je to ništa, čak i ovo pitanje vojske u razgovoru sa njima kaže, pa dobro Jelena, mislim nije to nama ništa novo, to je onako već traje i tako oni dalje. Imali, i da. Pitanje je koliko to postoji. Tako da bih ja voljela da mi krenemo neku anti-marketinšku varijantu njihove pobede i da kažemo da je Kosovo srpska zemlja i da će tako, kao što je od uvek bilo i za uvek biti, Gračanice, dok je tu i tih ljudi monaha, monahinja sa svojim živim molitvama, jer nas je molitva spasla. Jer da oni žele da uzmu, oni bi uzeli, ne mogu da uzmu zato što su tu, kako da kažem, koren srpskog naroda. Da. I u tom smislu nastavljamo borbu dalje. Ranilug će uskoro dobiti svoj projektor. Tamo ćemo napraviti jedan festival filma, kao što smo ga radili u Crnoj Gori, Forteca koja putuje i vidjet ćemo da napravimo malo duhovnog sadržaja, čak festival hrišćanskog filma koji lepo počeo u Zaječaru, da bi dalje sišli do Dečana i Gračanice. Ranilug ima divan bioskop, tako da očekujte Ranilug da se pojavi na mapi prosto nekakvih dešavanja divno, kulturnih. Da. Jer slušajte, dok god se bavimo politikom, tu ide tuk na luk. Ja i dalje smatram, po nekom srpskom izrazu, ja i dalje smatram da mi ovde imamo odgovornost za i te ljude tamo i za to odakle smo stigli. Prema tome, ljudi, molim vas, ko nije bio na Kosovu? Znači, poneki ljudi su umorni, reći će Jelena, ne možemo više. Ne morate. Ali imate celu dijasporu, odnosno ljudi u rasejanju, koji mogu jednom godišnje da obiđu. Jednom godišnje je dovoljno. Dovoljno. Znaš li koliko se beba rodila ove godine u srpskim porodicama na Kosovu? Ja znam, 1100 mnogo beba. Puta više nego u Srbiji. Procentualno, u odnosu, nesravnjivo puta više. Divna je priča, potpuni, ili u stvari možda čak i nisu kontrasti. Želimo ti mnogo sreće i vidjet ćemo se naravno svaki put kad si ponovo u Beogradu, vidim da ti dolazi su postali češći i duži. Pa eto, ja ovde crpim svoju energiju životnu i svoju energiju kreativnu. Sada krećemo s jednim projektom koji je dobio naziv Ljeviška. Da se ovde napojiš energijom, jesmo dobro to dobro razumela, da. Ljeviška? Krećemo u pevanje. To će biti jedan muzički projekat u kojem je već uključena Snežana Jandrlić, vrhunski naš vokal. Bavit ćemo se pesmama Kosova, ali i pesmama koje ima tradiciju i običaju sveta. Bićemo i švedska narodna pevanje, muzika, ali i ova naša, dakle, izvorna, pevaćemo Mesečinu, pevaćemo Petlove, Maglu i tako dalje. I u Finskom ćemo nastupati 2. februara da prikažemo pesme Kosova pod duo nazivom Ljeviška. Kakva priča. Jelena Mila, Jelena Ivanišević, bila sa nama do ovog trenutka, od Mileve Marić Einstein do carice Jelene i od Stokholma preko Ciriha do Raniluga smo putovali u ovoj priči. Hvala ti mnogo. Hvala. Najbolji naši razgovor inače na YouTube-u. Idemo sada da vidimo kako se u stvari ovo što je Jelena pričala, običan naš beogradski srpski narod priprema za proslavu Božića. Gde je to drugo da saznate ako smo već bili jutros u crkvi, nego na pijaci?